Ali možete nama koji živimo u svetu da date neki savjet kako da, da ostavimo te nevolje koje nosimo, kako da zaustavimo misli koje ne valjaju? Pa bolje da, da prevušimo sebi nego da kukom. Evo, pevaj. Onaj koji peva zlo ne misli. Narod kaže. Dva puta od pre dosta godina, dok je bio duhovnik u Pećkoj patrijaršiji, doživao je dva jaka nervna sloma, kada je čitavim telom drhtao, bio u strahu i opštoj slabosti, piše profesor Vladeta Jerotić u svojoj knjizi Duhovni razgovori o ocu Tadeju. Tada je razumeo da mora da promeni način života i da živi sa što manje briga, naročito o sebi. Shvatio je da se mi svi preterano brinemo za sebe, a da samo čovjek potpuno predan volji Božjoj može da se osjeti lak, radostan i miran. Kasnije se uvek trudio da sve preda u ruke Božije. Gordost je veliki porok ljudski, a kako se on prepoznaje u čoveku? Po vređanju drugih i našoj reakciji na njihovo vređanje. Kad god se osjetimo pogođenim, uvređenim, kad nam je neko nešto rekao ili uradio što nam se ne dopada, bez obzira da li je taj čovjek u pravu ili nije, u vlasti smo gordosti. Kakvi treba da budu odnosi između muškarca i žene u svetovnom životu? Pa možda li si pozvali da budu sveti. Nema nijedna duša koja je rođena da nije sveta. Zato treba, ne smemo ništa raditi ono što nije po pravilu dobro. Zato sve je svete, i malo i veliko, sve je svetog života. Ima božansku energiju, jer život je božanska energija. Božansku samo od Boga se dobio. I anđeli si i svako stvorenje dobio od izvora života. Život. Život je jedan. Bog, životodavac. Božanska energija nam je bliža, verovatno, kad dođemo u crkvu ili najbliža kad dođemo na Svetu Goru. Ma, stalno je s nama, čovječ. Ja. Stalno je s nama. Stalno je s nama. Mi božanskom energijom i živimo. Nemamo život svoj. Život nam je darovan. Život se daruje. Kako je vreme u kome sada živimo? Život zavisi od naših misli, naših želja. Vidite mi, kod sebe stvaramo harmoniju i disharmoniju. I u porodičnom krugu, i tako, i u komuni, u državi, tako. Mnogo zavisi od naše umne misljene raspoloženja. Stvaramo disharmoniju i harmoniju. Kako su smireni, krtke duše, bezazrene, prostodušnjene. Kako one zrače dobrotom. Nevjerovatno, mnogo dobrotom zrače. Jesu u pravu oni koji kažu da se približava kraj vremena? Pa kraj sveta se stalo bliži. Koje godine mi se bliži. Da. A kako će Gospod do kraja, vidjet ćemo kako će On to srediti. Oče Tade, možemo li da imamo vezu i da stupimo u kontakt sa dragim upokojenim osobama? A mi stavljamo se, stavljamo se, svi pomislimo na njih, mi dobimo vezu.
čim se molimo za pokoj duše, da mi vezu dobi. Oni koji su primitak mirno, tiho, duha, dolaze nevjerojatno, često puta, to je i za vreme sna, dolaze u razgovor sa onim dušama koji žele. Onako sve što želiš, dobiješ. Pitaš nešto mu da te odgovore. Zato što mi smo povezani sa umnom i sa onim svetom. Ne znam, mi smo vezani samo sa materijalnim, nego sa duhovnicom. Više smo vezani nego li sa materijalnim. Jel se vi, vi dolazite u kontakt sa ocem Antonijom? Za nešto ne razmišljam. Treba razmišljati i dobiti doći u dodar. Ali biva, naravno, kad čovjek zaželi, bivamo ispunjeno, bila želja. Zato što kad mi mnogo nešto čezamo, to je vezana mislena energija, povezana, to je mnogo, mnogo preciznije nego telefonske veze. Mnogo veze, odmah povezan. I onda poželi ženi čovjek i bivamo. Ako je pribran, ako je smiren, krata bio. Oni koga molim, mnogo žališ u životu, u ovom životu, ako se molim, mogu za njih. On dobija nevjerovatno u duhovnom životu. Dobija energiju. Jer ti život sve polažiš. Za nekoga čim mogu, razmišljaš i želiš mu dobro. Ti energija, želiš mu energiju. Da. Božanska energija koja je povezana. Mi smo i ovako vezani božanskom energijom. Ali slabo razmišljamo o tome i slabo obraćamo pažnju. Ne obraćamo pažnju. Ako ne obraćamo pažnju, to vidi se je. Da smo i bliski jedan drugo, da nismo mi daleko tu. Šta da pitamo u pokojne, šta nam oni govore, kako im mi izgledamo? Oni traže od nas pomoć, jer oni čim pređe u vječnosti, oni za sebe ne mogu više, da, oni mogu za bližnje. Mogu da se mole, ali nešto da urade za sebe ne može. Rađen dok je bio u telu, čim dođe kraj života, gubi pravo za sebe, da se moli. Gubi, nema više pravo za sebe, jer je njegova pokajanja istekla. Za njega može drugi da se moli i prima se pred Bogom. Sve ono što sam u životu smatrao da je bila velika nesreća i nevolja za mene, sad tek vidim da je bila blagodat i da je izašlo na dobro, kaže otac Tadej. Sećanje na učinjen greh ne znači da greh nije oprošten. To sećanje je samo povremena opomena da se ne bi opet pogordili. U stvari, čovjek je taj koji sebi ne oprašta, a ne Bog, i to opet zbog gordosti. Inače, siguran znak da je greh oprošten jeste da se on ne ponavlja i da je čovjek u duši miran.